Nije pivk napržen, nije mu dobro, znaš. Pivk napržen maksimalno. Ovo, znaš, greške uvijek prošle. A jebi ga, mora platiš uvijek, bre. Nemoguće ne da ne dobiješ nešto na svaku, znaš. Nemoguće. On je kakori. Ima naši, brate, tu. Pa, brate, znaš, posao ovo. Ovo je malo hladan, brate. Prva runda. Brate, ovo je bilo gusto. Promašio ga za dlaku. Bilo bi to dobro. Ja sam mislio kad je kleko, da kad je kleko... Bravo! Bravo! E, ajmo! Ajmo piju! Ja sam ovo njegovo. Spremamo armbar. Bravo! Još! Nade, ništa bro! Ništa! Ajmo, ajmo, ajmo! Bravo, to! Bravo, bro! Bravo, bro! Ja snimam, ja spustio dole, bro, snimam dole, evo te, da je problem, kad kada su na te ruke te kada. Krenuo sam njega, sad njega guram kod tebe, tamo. Ti što sam radio, ti ti tuku, sve. Ja sam im pored njega, ja odavde, ovako zalet, ovako. Ko ja ću da guram. Da ti. Bravo, Stefane! Ajmo! Čakiću, mrdni malo! To vam gleda pomeriš. Top! Nije, okreni se. Nije mnogo. Brate, samo da stignem kući da se tuširam, brate, to mi treba, brate, ne mogu više. Da bacim sve ovo sa sebe na pranje, da odem ja na pranje. Koleno, brate, u grudi, to! Može u telu. Šta sad? Aha, ne. Opet sam spustio aparat. Dobro, bio bi strmo opasno. Pa to? Da, da, u novom stavu. Ne, ne, on je 92. I drugo, a? Ja mislim da je drugo. Da, je drugo. Ne znam. Jeste, ovaj mlađi. Uf, zato mi nadletilo nešto, jedno to. Bravo vam! Tvoj! Tvoj, Stefane! Anakonda, bre! Vi ga dule sedmi dan, crni pojez. Pa, ko je tu? A, to je tu! To je tu! Ajmo! A to je! Ko je to? Evo te, jesu, jesu! Bravo! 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 Mislim da, generalno, koliko pratim o MMA, nisam vidio ovaj bulldog choke više od 3 puta. A evo Stefan Pijuk je uspio i drugi put da napravi na Delta City otvorenom prvenstvu, koji je prvi put u prošle godine. Bravo, Delta City! Nevjerovatno. Da ga pogodio novu početku. Dobro, to.